Happy Monday bonus. Bonus koji čini razliku. Provjeri svoj račun svakog ponedjeljka. Budi pobjednik. Germanija. Da znam odgovor da ga ne osjeća. Znaš koji pritisak imam samo? Imam pritisak samo uvijek da nisam dovoljno trenirao, ali to se uvijek promeni vrati kad uđe u meč, kad osjetim. Jer ja hoću uvijek još, meni Forgi baš rekao sam previše samo kritičan prema sebi, ali ja kažem, brate, ja, okej, okay, ovo je okej okay za možda regionalni nivo, ali ja želim da budem svjetski šampion i ja sam svjestan da to nije dovoljno. Da ja moram sutra 5 dana nedeljno da radim po 20-30 rundi, da se smijem meni ljudi da ja tu izdržim i da odradim da budem dobar. Mm-hmm. E ta znam da sam, brate, šampion. A ovo sad još uvijek je sve ok za ovaj nivo, ali ja znam da to mora mnogo bolje i ja znam zapravo da mogu mnogo više, zapravo. Tako da ono. Znaš šta mi je fora, da ostanem malo još na medijima? Fora mi je kad recimo ono, gledam u ovoj grupi ekstra runda, by the way, koja je nastala iz emisije od mene i Hambija i sad je ono kaos, tam je 5000 ljudi i onda nešto seru po tebi i onda se ti pojaviš i ono sam nešto odgovoriš i samo takmac. Ono, to mi je fora. Znači, ti ne bježiš od kritika, nego ti dođeš u lice tamo i još opet nešto izvališ pa ja dolje. To, pa ja namjerno, ti ja kažem, to voliš, a? Ljudi kao, brate, cringe, prozivke, ono, kažem, ljudi, do jaja. Spremite se za još veći cringe. I ja namjerno objavim nešto da je što više cringe i krenu, evo ga, krenu, ja kažem, to, brate, samo ti prenosi ljudima šta sam ja rekao, brate, ti ljudi će, jer, brate, ja sam provalio, ljudi žele da dokazuju na tebi da su oni bolji od tebe. Da. Tako što će on sada kaže, vidi ga ovaj kreten šta je izjavio, kao, brate, on je veći debil nego ja, brate, ali ovi su čuli za mene i neko će upet se reći, ajde ovimo taj meč, brate, razumeš? Tako da meni to nije problem, zapravo oni mene svi vole, brate, ja ti to garantujem. Jer ono, ne mogu ja njima da se ne svidim. Ja kogod mene upozna, mene svi moraju da zavole. Vidio sam otkečan, sam lud i brate, znaš, ti vidi, ja sam takav. Ja ne foliram, brate. Meni do jaja kažu, pojao te ovo. Ja kažem, pojela tvoj mama moj kurac za doručak. Znaš, i oni to, brate, kao, znaš, krenu. Znaš, ja imam, kažem ti, ja imam tu, ja na primjer na live-u, kad snimam live na TikToku, ja ne čitam dobre komentare, ja samo negativne. Samo što više nego, ovi kažu, brate, blokiraj ove što ti pišu nego, što da ih blokiram, brate, pa ovi mi daju razlog da pričam. I onda to bude, ja njima jebem, majko ne meni, ja kažem, brate, jel te sramota što te ćale pušta iz podruma na 7 dana, brate, i onda dobiješ muda i onda pričaš kao neke gluposti ovdje, pa te onda ponovo zatvori, jer ga sramota što te napravio takvog, i onda je kaže, brate, ne, onda kao mene napušava, krene na njega napušavam, pa se onda tu Icko priključi i onda tu krene haos i na kraju oni dođu na zaključak da sam ja u stvari jako cool. Znaš što ću ti reći, mene si sa prvim podcastom kupio za sva vremena, a kupio si mi prije toga jer si jeben borac i jer ono, dugo vremena nisam to vidio i prvo u amaterskoj razini, a onda i u profesionalnoj i tako da, s tim da moram priznati da se rekao bih konkurencija u talentima na Balkanu stvarno pojačala i pogotovo u Srbiji, ovaj mali Ognjen Babić isto rastura, u Hrvatskoj nekoliko dečka, bili su tu braća Sičaja, Tirke i Gjegan, pa mali ovaj Mičović isto koji na amaterskoj sceni još rastura, Ančić, da, stvarno ih, da. U ove tri godine se još pojavilo nekoliko vrhunskih momaka. Ja ne mogu da pričam ništa, sam ja talent na sebi potencijal. Brate, ja sam rezultat svog rada i rada mog tima. Icka i sada Marka isto Dimitrijevića koji je novi deo mog tima. On je profesor, on je, brate, on je ono, vidi. Što se toga tiče dela, ono što nam je farilo samo da više nemamo i povrede i svega toga i on rade na meni svakog dana. Ja sam imao talent i to je okej, okay, ali brate, sad već... Ti sebe više ne smatraš talentom, ti misliš da si sad već... Ja mislim da sam sad, ono, kažem ti, rezultat rada. Ja znam da moram da radim, da nije dovoljno što ću ja ući u meč sa talentom. Brate, doće neko je spremljen od mene, izdržat će sve moje udarce, svaku moju foru i šta, brate, slomit će me u drugoj, trećoj rundi.